u ovom prst neće. Što ti neće prst? Vidiš ovo lijepo, kako će? Ne, on se ne zabija ovako ko šestar, nego on baš leži, on je baš dobro zamotan, niš njemu ne smeta. Znači, rukice su nam ovak. Ajde oponašaj moju ruku. To, ovako, sad ćemo malo pijeska zagrabiti, evo ovako, tako. I ovako ostanemo. Palac ide, tap, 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 sustiže ga mali, tapa, tapa, tap. Zato što se ovi naslone na klavir, ovi trče samo, ova dva trče, ovi su zaljepljeni. Ma ja ne mrem. Tako. Ovi se upušti, pusti. I trče ova dva. Viš da mogu. Niš ih ja ne držim, ja sam ih samo podsjetila da ne ustane. Znači oni se ovako tu zalijepe, ovi trče. To. Ajmo. To nam je važno za sviranje, inače ćemo ko mačka svirati. Ovi će ovak greps dok ovi dva sviraju. Ne, ovi se odmaraju i čekaju svoj red. Rade ova tri, oni su u šetnji. Mačke, dolje, nemojte grepsti. Znači ovak se oslonimo. Iva. Je. Palac kaže i mali prst rade što treba, a ovi ne rade što treba. Ajmo ih ovako, lijepo se zalijepiš ih, oni puste korinje lijepo tu klavir, a ovi se šeću. Ej, da. Onda ide samo kaži prst, samo ovaj koji je kaži prst koji pokaže, jel? Kaži prst po lokvi skače, a probaj ovaj dignut. Prstenjak stenje i zapomaže, sretnjak, pretnjak, igru vodi, tko će prvi, ti bogati. Kaj misliš koji će pobijediti?